svetlosti. Danas sam jako happy, znači ultra happy. I hoću danas da vam za ovaj motivacijni video da vam kažem jednu stvar. A to je nešto što mislim da mnogi od nas, nešto od čega mislim da mnogi od nas boluju, a to je taj sindrom srednje škole, znači naše svršene ličnosti iz srednje škole. Hoću da vam kažem da je krajnje vrijeme da vi kao odrasli ljudi, znači stvarno odlučite da ta ličnost iz srednje škole je bila, važila je za tadašnja pravila. Sada su skroz druga pravila i nema potrebe da živite ovaj život i da ono glumite da ste još uvijek u srednjoj školi, zato što niste. Najveći strah koji ste imali u srednjoj školi, koji smo svi mi razvili, jeste jao, samo da se ne izblamiram, samo da se ne izblamiram, samo da se ne izblamiram. To je znači bio bol kojim smo se molili i ceo naš život i svet se vrte oko toga. Samim tim smo odlučili u sebi, napravili smo ono neku giga mega odluku da nećemo, da ne želimo da rizikujemo da se ne bi izblamirali, jel tako? Znači, nikad nismo htjeli da rizikujemo, znači to je bilo ono zabranjeno. A zamislite vi sad, da li to uopšte ima ono smisla, da li to uopšte ono da ovaj sada život, da ovaj naš stvarni pravi život možemo uspješno živjeti ako ne rizikujemo. To je nemoguće. Znači, svi mi moramo, kad tad u životu se desi situacija da mi moramo da rizikujemo. I tada kada biramo da li ćemo rizikovati ili ne, mi smo ono, bukvalno sebe skraćujemo za život, satiramo sebe žive, kada izaberemo da ne rizikujemo. Znači, molim vas, to što je bilo u srednjoj školi bilo je, sada su skroz nova pravila. Srećan život ne može biti život gdje nismo rizikovali. Znači, to bukvalno, jednostavno je nemoguće. Znači, moramo se usuditi da živimo i šta god da je to za svakog od nas je drugačije, to nešto kao taj rizik, nema pojma, za nekog je nešto, pišanije lako, za drugog je ono kao, kao teško i šta znam, svi smo različiti, svi imamo razne neke tripove, šta znam. Šta god da je to, rizikujte, rizikujte. Zato što je taj strah iz srednje škole skroz je prenet sada, a sad recimo imate, nemam pojma, 50 godina, 30 godina, koliko god godina, nije bitno, ali niste više u toj srednjoj školi. I znači, nemojte, što kaže citat Ralph Waldo Emersona, zašto bi ono što se dešava u mojoj glavi zavisilo od tuđih misli, znači od onoga šta drugi ljudi razmišljaju, tako nešto ide, nisam sad sigurna. Znači, zašto jednostavno da dopuštamo da se u našem životu dešavaju stvari i da način na koji mi razmišljamo ima veze sa glavama drugih ljudi? To je potpuno nelogično, nelogično, ljudi. Nemojte da se zavaravate, znači ova priča zvana život, mi mislimo nema kraja, nema kraja, ali kako da vam kažem, jednostavno mi stalno živimo ovaj život kao jednog dana ćemo napraviti velike stvari, jednog dana ćemo nešto ostvariti veliko, jednog dana ćemo živjeti, jednog dana ćemo postati, jednog dana ćemo pribaviti dovoljno, jednog dana ćemo bla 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 i sve to negdje u toj nekoj budućnosti, šta ja znam, i nikad nema to dovoljno te snage za taj rizik, za život u sadašnjosti, za šta god, nazovi to kako god hoćeš. Verujte mi, znači, ova priča ima kraja i samo jednog trenutka se probudite, trgnete si ono kao uje, ko sam, šta sam, niko i ništa, gde sam, ali niko i ništa, ja to kad kažem niko i ništa, ja mislim da treba postanete celebrity, neka glupost, nego po vašim standardima, nešto što ste vi želi, možda ste vi, cijelog života vam je najveća želja bila da imate mali kućerak na Fruškoj gori i Bašticu. To je savršen cilj, to je najveći celebrity za nekog čoveka. Znači, nemojte da mislite da je to da kao moraš da budeš neko ono tipa Tesla, da se za tebe čuje. Ne moraš, imamo mi mnogo neke jednostavnije ciljeve koji su nama, recimo nekom je to ono čitav život, nekom je to najveći vrh vrhova, jel? Znači, mislim na sve te stvari, na sve te stvari. I onda samo bukvalno s jednog trenutka ono kao zapitate u životu, trgnete se kao uje, kao šta se desilo, prošao mi život, nisam ni ispunila to sebi, ali uvijek sam to želela, zato što sam se plašila ovo. Tako da opet se vraćamo na ono staro što sam govorila u proteklim videima, to je da pustite druge, znači
pas laje, vetar nosi. Ti imaš svoj život, a drugi nek priča, nek misli, nek očekuje, nek zapisuje, nek da, nek ti deli minuse, nek radi šta god hoće. To je njegova stvar. Ti imaš svoj život, svoja pravila, svoje standarde, svoje boje koje voliš da gledaš. I to budi, to radi. Tako ćeš najviše inspirisati i druge i bit ćeš srećna i ono, nema pojma, znači... Jednostavno batalite, a sve počinje od te srednje škole, kad se zaključamo, jel tako, da se ne isplamiramo i jednostavno naučimo sebe da ne treba da rizikujemo u životu. Jer kada ste vi osoba koja se plaši kako je drugi ljudi vide, vi takvu osobu možete ono da vrtite oko malog prsta, možete da je radite šta god hoćete, zato što je njen bog drugi ljudi, njena... životna mantra, ono koju svakog jutra ponavlja, jeste jao samo da drugi ljudi ne pomisle, o jao samo da udovoljim svima, jao samo da se ne izblamiram, jao samo os... I takvu osobu vi možete da je ono, ako žonglirate među nogama, bukvalno, znači da je šutate, bacate i nema pojma kakva je to osoba, kakav je to život. Niko ne želi da bude ta osoba, ili tako? Znači, morate imati svoje mišljenje, svoj stav i živjeti po svojim pravilima. Nema izgovora, nema. Znači, koji god izgovor da mi date sada, možete ga obrisati prašinu, s njim ne vredi. Jednostavno, nijedan izgovor nije dovoljno dobar za to. Jer ja znam po sebi, ja to govorim iz svog iskustva, znači ja isto tako, šta, ono, izgubim se u svim tim, ono, pitanjima i strahovima i ne znam, nema vine, nestane, znači, bukvalno nestane u sekundi. Posle mi treba ono vremena i vremena da dođem, da se dozovem pameti i da ono pohvatam konce gde sam stala u svom ono napredovanju i nemam pojma šta sam htjela i to. Tako da nemojte dozvoliti da vaš život zavisi od tuđih umova i tuđih očekivanja. Batalite te neke srednjoškolske ono načine razmišljanja, ja upućam i baterije. Ništa, uglavnom to sam htjela da vam kažem, to je najbitnije. Budite svoji, pratite svoj glas, živite po svojim pravilima i rizikujte u životu. Nema života bez rizika, nema. Jednostavno nema. Ljubim vas puno, dođite na Twitter, pratite me na Twitteru, na Google Plusu, na Faceu, dođite na forum i na sajt, gledajte moje videe i vidimo se uskoro. Ćao!